A kako jedan mladi glumac, odnosno glumica, provodi ovu godinu i da li ima posla u doba korone, čućemo danas od Marije Žeravice, ona je naša sugrađanka inače, i mlada glumica koja je zapravo, evo da kažemo, i frišku vest upisala pre nekoliko dana i master na Fakultetu dramskih umetnosti u Novom Sadu. Tako je, Akademija umetnosti. Akademija, izvini, u Novom Sadu. Pa evo ovako javno i čestitke, dakle, nastavlja se obrazovanje, jel da? A Marija, da li ima posla u glumi? Nekako čini mi se sad, izvinim, nego odgovoriš da i ranijih godina, ne samo sada od kako korona, ali tako negde, naročito kulturnu scenu blokirala i obustavila, i prethodnih godina uvek su glumci bili ti negde koji su kukali da nemaju dovoljno posla. Da li se ti sa tim slažeš? Pa dobro, mislim, to je relativna stvar, ali da, ovo nas je sad baš pogodilo, tako da smo imali dugu pauzu, ali u suštini... Ja sam još na fakultetu počela da igram u dečijim predstavama, tako da još uvek nisam to osetila u toj meri. Eto sad tako, vidjet ćemo, ne znam, ali manje je posla zato što je puno glumaca i puno mladih glumaca izlazi sa akademija, ali... A da li znači da se u pozorištima ili na filmu, na televiziji manje toga nudi? Pa da nema mesta za sve? Da li je u tome? Pa ne znam, ja sam primetila... I čini mi se da se uvek nekako isti glumci, glumice vrte svuda. Pa da, ali ja sam primetila da, na primjer, u proteklih godinu dana je stvarno hiperprodukcija. Mislim, snima se dosta i serije i filmova, tako da mislim da ćemo tek gledati neka nova mlada lica i da se sad radi na tom. Pa ja se nadam, da. E sad, pomenula si lutkarsku scenu, negde tu najviše imaš iskustva. Jeste, u dečijem pozorištu, da. Najviše imam iskustva u dečijem pozorištu. Zašto? Je to bilo negde tvoja želja ili si na fakultetu shvatila možda da su ti afiniteti najveći prema toj sceni? Čini mi se da su drugi ljudi to shvatili, ljudi koji su me pozvali da igram i onda sam usput shvatila da ja to stvarno volim, ali nekako nije, mislim, ja bih volela da igram i u večernjim predstavama i da snimam, mislim da je to, tek me to čeka, ali do sad sam radila uglavnom dečije predstave i negde su me tako prepoznali valjda na ispitima na fakultetu, tako da su me zvali za te uloge. Znaš što me jako zanima, koliko je teško ili lako danas animirati decu, da im se drži pažnja u toku predstave, jer današnja deca žive tek u hiperprodukciji svega online, ili tako? Tako da, zanima me kako je to kada se nađeš ispred njih i treba da im zapravo držiš pažnju. Da li je to danas moguće? Pa to zapravo zvuči jako teško, a u stvari je lako. Mislim, nekako je potrebno da mi kao glumci volimo i verujemo u to i da prosto im... da ih ne podcenjujemo, da im ne podilazimo, nego da ih zaista posmatramo kao publiku, jer oni jesu publika mnogo iskrenija od odrasle. Da, zato što mislim... I mislim da su oni vrlo zahvalni, pogotovo... Poenta je samo nekako ih na početku uključiti u sve to i onda oni prate. I hoće da prate i danas i učestvuju i vrlo su maštoviti. Mislim da se to što se tiče dece nije promenilo. Samo je pitanje sadržaja kojim se servira. Kojim se rodi. Možda malo da se prilagodi današnjoj deci, ili to ima veze? Pa, ne znam, ja volim bajke, volim stare crtaće, volim nekako... Volim predstave tog tipa i mislim da oni podjednako uživaju tome kao što smo mi ranije uživali, samo da možda odrasli to ne vide pa im onda pokušavaju da im približe to kroz, na primjer, tehnologiju ili tako nešto. A sad, da li si ti imala tu neku tremu pozitivnu pred izlazak na prvu predstavu? Pa jesam na početku, da, ali nekako vremenom je to prestalo. Mislim, uvek imam neku... Ne mogu da kažem tremu, ali dozu odgovornosti, uzbuđenja, prosto važno mi je, mislim, i ta deca su mi važna kao publika i ja volim da je njima lepo. A u kojoj si se predstave igrala? Igram trenutno u... I gde igraš? Aha, igram u Pan Teatru, pozorištu Pan Teatar, igram u pozorištu Hajde obradu i dan, Allegretto Teatar, mislim, to su različite pozorišne trupe. Igrala sam u Dušku Radoviću, isto jednu predstavu.
Igram u Pinokiju, u Maloj sireni, sad sam, skoro sam napisala tekst, pa bi to trebalo uskoro isto da uradimo tu predstavu. Po tvom tekstu? Da, da, da. Tako da je to u pozorištu Panteatar. Eto, radni naslov nam je dalje Kraljevland, vidjet ćemo šta će biti. I eto tako. Da li mi se činilo si ti definitivno opredeljena baš za tu dečiju scenu? Pa nisam definitivno, mislim, ja bih stvarno voljela da igram i u večernjim predstavama, nego trenutno je to tako i nekako, zapravo od kad sam ušla u to, od kad sam dobila prvu ulogu u dečijem pozorištu, počelo je da, mislim, dobila sam ulogu za ulogom, tako. E sad, mislim da to tako inače ide, da se prosto uđe u taj neki određeni sistem, krug i onda se okvira toga. Ideš se korak po korak, što bi se rekla. Da. E sad, pomenula sam taj period, posebno je period kad smo bili u vanrednom stanju, nismo mogli da, ali tako, definitivno nije ništa radilo ni pozorišta. Sada rade malo u modifikovanom režimu, ali rade još uvek. Zanima me kako si ti taj period protekla, da li si razmišljala i ti da se možda nešto online prebaciš kao i svi i da neke dečije predstave možda prezentuješ deci online? Pa, ja sam zapravo u tom periodu dobila od Udruženja dramskih umetnika i od pozorišta Panteatar da apelujem na ljude i decu, ono što su dobijali zapravo svi umetnici u tom periodu, da ostanu kod kuće i onda sam, mislim, potrebno je bilo da snimimo onaj kratak video. I onda sam ja u tom periodu nekako razmišljala šta bi to moglo da bude deci zanimljivo, pošto pre svega još uvek nekako igram u dečjim predstavama. Pa sam napravila te lutkice i mislim, htjela sam da ne budem to ja, nego da eto, kroz njih im negde apelujem na njih da mogu i da se igraju, da mogu da budu kreativni, da prosto kod kuće ne mora da bude dosadno. I onda kad sam to napravila, zapravo sam shvatila da to čak i može da se razradi kao neki vid nekog online skeča, da tako kažem, gde bi te lutkice čitala neke bajke ili tako nešto. Ali ja sam u tom periodu pripremala master, tako da se nisam... Ali dobro, vidim da razmišljaš o tome, možda može biti da za neku budućnost ideje. Pa svima nam je nedostajalo i onda u tom periodu imali smo te predstave online koje smo gledali preko tih live streamova. Neki su se čak i odvažili da imaju uživo preko Skype-a da igraju predstavu, što je meni još uvek neverovatno. Ali verujem da neće nikada izumreti ta vrsta umetnosti, da će se prilagoditi. E sad, ako bude bilo potrebno, mislim da će se osmisliti neka platforma na kojoj će se napraviti predstava. Ja isto mislim, ništa bez tog uživo kontakta publike i vas, glumaca na sceni. Tu zaista mora da dođe do razmene energije. Inače smo, ili tako, kao da gledamo film. Evo kad smo kod filma, da, šta misliš o televiziji i filmu? Sve najlepše. Imaš želju da se oprobaš? Da, imam, naravno, da, volela bih da se oprobam i o tome. Do sada sam imala priliku da igram u Spomenicima u prestonici. To je emisija koja je radila Brains televizija. I vrlo je zanimljiva, edukativna je, u suštini je za sve uzraste. I također snimala sam zajedno sa svojom klasom Nebojša Čelik show Moderna vremena u režiji Milutina Petrovića. I to bi trebalo da se emituje na RTS-u, recimo u januaru nekom, ali ne znam još uvek tačno kada. Pa čekaj, ćemo te negde do nove godine imati prilike videti, da li na sceni ili... Pa evo sad se emituju ti Spomenici u prestonici na Novoj S i na Brains televiziji, a u suštini igram u pozorište, igram u svojim dečijim predstavima. Znači jedino ako dođemo na dečije predstavima. Možemo i bez deca i sa decom, sve jedno. Može, da. Da, da, da. Dobro, hvala ti puno, Marija, na ovom razgovoru. Želimo ti puno uspeha u daljoj karijeri. Da uspešno nastaviš i da se obrazuješ, a takođe i da se isprobaš i u tim i večernjim scenama, kako si sama rekla da želiš. Hvala ti puno. Hvala.